Svaka osma ptica na svetu nalazi se pred izumiranjem, a na crvenoj listi je više od 30% procenjenih vrsta koje su pod pretnjom izumiranja. Za sve to je uglavnom kriv čovek i njegovo neodgovorno ponašanje prema prirodi. Baš juče, 10. maja, je obeležen dan ptica i drveća, a naš Ognjen Petković u okviru Ekovesti donosi više informacije o tome. Pozdrav svima, dobrodošli u nove Ekovesti. Danas obeležava Međunarodni dan ptica i drveća koji se proslavlja svuda u svetu. Podaci kažu da je ptica sve manje, a ne možemo baš ni da se pohvalimo sa drvećem. O svemu tome danas ću pričati sa Ivanom. Ivana, šta se desilo? Zašto je sve više ugroženih ptica? Za takvu neku situaciju uglavnom smo krivi mi kao društvo, odnosno kao ljudi. Zapravo ti znaš da u poslednjih decenija je broj ljudi na planeti Zemlji se zaista povećao, te u tom smislu su za društvo potrebna i nova naselja, novi gradovi, neka nova infrastruktura. I u tom smislu negde mi uzimamo svom tom biljnom i životinskom svetu neko njihovo stanište, odnosno neko njihovo, da kažemo, kuću. Koje ptice su ugrožene? Neke su procene da se u Srbiji nalazi preko 120 vrsta ugroženih ptica. Među njima, evo, samo možda najpoznatija, ono koju ti znaš i iz školskog gradiva, to je ona koja se nalazi i na grbu Republike Srbije, znači pitanje orao krstaš, ali tu možemo pridodati i orla belorepana, crnu rodu, sve više su nam ugrožene i ove vrste koje se veže za neke rečna staništa, za neke livade i pašnjake, mi ih popularno zovemo šljunkarice. A što je sa drvećem? Zašto se drveća više seku nego što se sade? Zar je to dozvoljeno? Neki podaci kažu da mi svakog dana gubimo praktično šume koje su veličine jednog fudbalskog terena. Kada pričamo o Evropi, malo je trend drugačiji. U Evropi su se praktično šume dosta i povećale, odnosno čak su i dobile na nekom svom kvalitetu. Ako pričamo samo o Srbiji, čak i tu situacija nešto drugačija. U odnosu na pre 10 ili 15 godina nama su se površine pod šumama povećale. Da li mislite da je obeležavanje ovog dana važno i zašto? Mislim da je najvažnije da pričamo o određenim problemima i da jednostavno i tvoje drugare, decu, njihove roditelje jednostavno uputimo u problematiku, odnosno da svi budemo svesni da postoji određeni problem, te u tom smislu je jako važno da svakodnevno pričamo. Jako je važno da ti u tvojoj školi, kroz tvoje školsko gradivo isto saznaješ ove neke informacije i jako je važno da institucije i organizacije koje su zadužene za ove aktivnosti, brigu o šumama, brigu o zaštiti prirode, zaista se zauzmu i da pokušaju da unaprede stanje. Hvala vam puno na razgovor, Ivana. Hvala i tebi, Ognjene, i nadam se da se uskoro vidimo nekim sličnim povodom, da uvek pričamo ovako nekim zanimljivim temama. Evo, drugari, čuli ste da možemo da promenimo i mi stvari. Samo treba malo da se potrudimo. Ja sam Ognjen, a ovo su bile Ekovesti. Ćao!